O, dobro jutro. Dobro jutro, kako ste? Dobro, vi kako ste? Nije loše. Za vas imamo danas puno pošte. O, jupi, jupi, ovo je račun za struju. Evo imamo još. A, ovo je račun za kupus. Skalinić pijaca. A, imamo još nešto. Šta? Šta? Ne, ovo nije za vas. Kako nije za mene, da vidim? Ne, gospodin, nije za vas. To, da vidim. Ne. Gospodž, fino. Dobro večer, čeče. Dragi gosti, jeste dobro došli. Na početku je prvicija se zagvalila. Svime je da smo slušli još malo na da mi pere, naza mi zapeva i napise i popise na sto, razbit čašu o zid, kada dođerem na tebe, udaj se za nekog druga mog, i pozovi me i bit ćemo kviti.